razumeš? Ja sam bio skoro nešto u Nemačkoj na nekom sajmu, tamo ne možeš Nemca videti u gradu. Pa ne možeš. Pa oni ne može, evo meni sad kaže prijatelj, došao mu drugar njegov, kako se zove, vozi kamion u Italiji. I gazda taj kamion, gazda te kamionđijske firme iz Italije kaže tom tipu iz Srbije, kaže, vidi bato, ako mi dovedeš vozača kamiona u Italiju, imaš 1.500 evra za vozača kamiona. Kaže, koliko ti treba? Kaže, dovedi 200 kamion, vozača kamiona, imaš 1.500 evra za svako. Ovaj je doveo desetoricu, ovaj 15.000 odmah, bam. Pa znači, nemaju vozača kamiona, bato. Šura, pa, znaš ti šta je to? To je razvaljena porodica. Oni u Nemačkoj nemaju radnike za najosnovnije stvari. Zašto? Zato što je kod njih porodica uništena, natalitet minus beskonačno, i onda, ali pazi, to se već iscrpelo. Oni povlače iz Rumunije, Bugarske, ali nije to neiscrpan izvor, to je iscrpan izvor. I to, razumeš, nema tamo, nema. A oni štance u pare, njima pare nisu problem. I onda priča mi ovaj drugar, mislim, tu sam ja vidio, kad sam ja moj prijatelj, on je građanski majstor. Ja pričam tako o Evropi, šta se tamo, da je to Sodom i Gomor, oni se reklamiraju. I mnogi odavde odlaze tamo, misle da tamo ima leba, to ono, on je Sodom i Gomor. Kaže, Miroljeve, bio u Švedskoj. Kaže, brate, nisam vidio toliko bolesnih ljudi, brate, u kolicima, grbavi, bolesni, razvalje. Kaže, ja sam stvarno mislio ti preteruješ. Kaže, ono što si ti pričao, kaže, to nije ni 5%, kaže, ono što sam ja vidio. Bože, oni su razvaljeni, brate. Kad dođe petak, svi u prodavnice petak popodne kupuje sa alkoholom. I to je izuvanje petak veče. Subota veče, izuvanje, brate. A kaže, nije to ko kod nas, kaže, mi se skupimo pa ono, danas kod Pere, sutra kod Mike, preksutra kod Laze, pa ono, on kupi piće, pa... Nego ovde svako dođe kući i sam pije. Nema društva, nemaju društva. Ako se i desi nekad da se skupi neko društvo, svako donese piće ko će da loče za sebe. I svako loče za sebe i sebi kupio piće. Znači, kaže, to nisam vidio, kaže, ja sam mislio ti preteruješ, kaže, ono je puta 1.000 od onoga što si ti pričao. Ali to ti kad pričaš ljudima, oni kažu, Miroljub preteruje. A ovi naši gastarbajteri, oni to neće da kažu. Zašto? Ili ih je sramota, onda će kaže, pa čekaj, što živiš tamo u tom Sodomu? Onda će kaže, zbog para je, varam zbog para. Razumeš? I on propadne tamo, jer ti kad si među tim budalama, teško je da ti ostaneš normalan. Zato ko je pametan, Srbija majka, imaš džabe zemlju, brate. Uzmeš komad zemlje, proizvodiš i čuvaš svoju slobodu. Ti na komadu zemlje možeš sve da proizvodiš i slobodan si.